Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, poštovana gospođo Udovički i poštovani gosti, gospođo Šuput i gospodo Milikiću i Kokotoviću. Dve su stvari koje sada želim da kažem u ovoj replici, poštovana predsednice, gospodinu Babiću. Najpre, ja na fakultetu jesam nastavnik koji je često u prilici da postavlja pitanja, ali poštovana predsednice, moram to ovde da kažem. Ja nikada ne postavljam pitanja sa nadom da onaj kome je postavljeno pitanje neće znati odgovor na to pitanje. Pa valjda je ideja da razgovaramo tako da se znaju odgovori na pitanja, da neki đaci, studenti, pa i u nekom razgovoru, da se zna o čemu, da imaju neko znanje, a ne da se postavlja pitanje kao što je gospodin Babić sada uradio sa željom da se ne zna odgovor na to pitanje. Ja to smatram jednim neprimerenim pristupom, ali možemo da diskutujemo i o tome. Druga stvar, evo da odgovorim gospodinu Babiću. Ja mislim da imam odgovor na to pitanje. Mislim da znam šta je odgovor. Ako gospodin Babić povodom našeg amandmana na član 8 kaže da to ako se usvoji briše se sadržina člana 8, znači dokidanje pravosudne grane vlasti u našoj državi, onda bi za mene, poštovana predsednice, značilo da je ta grana vlasti već dokinuta. Jer u članu 36 fino stoji da imamo jedan zakon kojim se reguliše ova oblast, da postoje pravosudni organi koji se bave tom oblašću, poštovana gospodo. A ako prihvatimo argumentaciju gospodina Babića, onda zapravo saznajemo da ovde pravosudnog sistema nema. Jer amandmanom briše se, ne možemo da uklonimo ono što postoji. A to znači da ne možemo ni da dokinemo pravosudnu granu vlasti. Ako prihvatimo argumentaciju gospodina Babića, a ako je to tačno, onda da se stvarno dodatno zamislimo, Vreme, pravosuđa ovde nema, gospodo. Da li je to tačno?